ako iz duže vremena pratite ovaj kanal, sigurno ste nekada davno... Uglavnom kvario nam se auto, pre. I sad već dugo vremena se nije kvario. Baš se ono dugo nije pokvario. I sve do juče, gde bukvalno nije hteo da upali. Okreneš. Ništa neće se upali. Ja sam zvao majstora, to je ono bila muka iz garaža, izvući taj auto. Šlep služba i na popravci je neka pumpa za gorivo. Uglavnom 27.000 popravka. Jako lepo, jako veselo. Uglavnom ja sam kao ono, da se pitam s tobom da neko zna nekog dobrog majstora, tako sam i našao tog majstora. Između ostalog, svi su mi pisali u porukama, o, uzmi Tesla. Zašto Tesla nema pumpu za gorivo? Zašto nema goriva, razumeš? Da li je Tesla stvarno toliko bolja? Idemo danas da saznamo. Uzimamo Teslu. Kraj Citroena, uzimamo Teslu. Jesu mi obični ljudi koji uzimaju Teslu? Obični ljudi koji... Testirat ćemo Teslu da ima da li je bolja. Toliko mi je čudno kad moram da zovem taksi, ono... Tako sam navikao da uvek svuda idem svojim autom. I sa taksijem kroz najveću gužu. Valja dobro vozi. Pa je li to autobusni udar ili... Ko će ga znati, jedan ko je koga? Ali starija koka ili jaje? Gužom toliko, čoveč. Jako me hrabre kako Beograđani voze to što je. Smo upravo vidjeli sudar. Mi sad tuda moramo se vratiti. Tako da ako je bilo par sudara, može će biti još par. Nadam se da mi neće biti deo tih par sudara. Fora je gde u Srbiji ko ovo što... Znači ja sam tražio na internetu, nema nigde da se iznajmi Tesla. Ko može u Srbiji da iznajmuje Teslu? Ja stvarno ne znam. Dario, šta imamo? Gde se ja nešto imamo? Ma ja nešto vlogujem. Uglavnom sad, znači, nema sajta, niko ne iznajmljuje. Dobre, i kontakt te koji iznajmljuje Tesla. Tesla Model S, malo pre sam vidio sudara. Stvarno? Tako da... Dvi Model S. Ne, autobus. Ali nisam zamenio opere za tablice, znači ovde treba da piše teslarents.rs. Prvi, smo imamo prve mušterije. Prva mušterija. Prva. Mi nisam ni krenuli još, ali ajde. E, možda se kaže kao koliko po danu, po mesecu. Biće sve na Instagramu, ili tako? Sve će biti na Instagram, bit će giveaway na Instagram, neko od vas može da dobije Teslu na jedan dan, znači 24 sat. Ukoliko ne znate da vozite i nemate vozačku, može Benji da vas vozi. Od šta će biti samo Model S za sada? S tri Model S i moj Model 3. Cybertruck kada će biti? Cybertruck će biti sledeći mesec. Ili možda ošte u Evropu? Može, ne može da se vozi, ali može sa američkim tablicama. Aaaa, smisliš ti nešto, a? Pa morat ću. Ovde možda... Ništa se ne čuje, ništa. Čuče, mi smo se upoznali sa Milom, zašto smo tebi iznenadili za Tesla? A to davno bilo. Tesla i naravno Picasso, pokvaren. Sličan ko naš. Sada vozimo Tesla, a mi ovo vozim Pitu. Hvala lijepo. Skroz ga pomeri nazad. E, ovo je maksimum. To je maks? Daj volan da podignem. Sve sam zaboravio. Ovo je maks. Ja sam na iku na trojku, brate. Da, ovo je pilot. Aha, evo ga. Malo. Aaaa. Ja ne mislim. Da ti neće biti. Će biti, dobre, dobre. Sad je već bolje. Aj, mi li vozim bolje auto tebe. Aha. Gle, Fiću vozi. Aha. Uf, ništa neče. Juj, ja se bojim, Dario, bojim se. Stani. Ako udari auto, neće biti GV, neće biti GV. GV za sam prvi 10.000 pratilaca, tako da znate. Ništa, to je to, vidimo se, a? Hvala ljudi, vidimo se. Juj, 30. Što si ti toliko nervoza? Nije, dobro, vozimo Tesla. Juj, znači, vi ne znate, ja kad kupim svoj prvi auto, ne mora biti Tesla, može biti neki drugi auto, ali verovatno će biti Tesla, ali možda i neće, može biti super, nebitno. Ja, meni neće biti dobro, razumiješ, meni sad nije dobro. Znači što ovaj čovjek misli to naše Tesla, razumiješ. Gle, ništa se ne čuje. Ništa se ne čuje, jako mi je teško, tiško mi je jako dobro. Sa bukom idemo na onoj raskrsnicu da se nekome auto sada. Da, idemo na raskrsnicu koja je, to je neka vedena voždovca, tako nešto. Aaaa, stani, nemoj! Joj, Dario! Evo, više ovaj se sklanjam. Čim imaš jači auto, ljudi se sklanjaju, razumeš? A uvijek smo se mi pred Citroenom sklanjali. Šta se nije Dario tako vozi da je sklon, neće se sklanjati. Poračić. O, ja, stani. I tako, a? Nova Tesla, a? Ja, nova Tesla. Ste ti oznojili ili ja? Jas. Lijepo je, daj klimu neku, kako spali klimu. Ne znam, brate, vrućina mi je. Evo. Aha, sviraju ti. Kako smijete Tesla da svirate? Ja previše sam odpalio klimu odjednom. Sad ću ja smaliti. Evo gasi, evo gasi. Ako, možda staneš u njega i to? Da. Možeš, a? Odlično. Prva bolja stvar Tesla, odnosno Citroen. Tesla nema pumpu za gorivo i ne može da crkne.
Ne znam, jako mi je ovo stresno i jako muka mi je i boli me stomak. Baš mi boli stomak. Ovo je najskuplji auto koji smo vozili ikad u životu. A ćemo reći da sad izbrišemo sve ovo i kažemo da je naš Tesla smo kupili. Ne kažemo da smo rentirali, onako... Mi još bolje da ne vratimo im nikada auto. Da, brate, ne vratimo im nikada auto. Aj sad da mi rentiramo nekom drugome, damo Amilu pare, ali duplo zaradimo. Ajde. Dolazimo na kružni tok gdje je bio sudar. Pa dobro, evo, raščitilo se. Ajde. Sad pazi polako, brate. Ovo je konča, imamo auto sa dobrim startom, mogu tako se ubaciti. Pa imamo, da, ali ako ga udariš taj auto sa dobrim startom, to nije dobro. Ja moram se najzije gledam vama na navigaciju, to mi tako čudno. Aj, ti imaš tu navigaciju. Tu, da, tu. Citroen kad snijem ovako ovaj kadar, krov mu je ovako skroz, mislim, dobro mu je... O, vidi mislim, ovo! Mislim, imao ovaj krov, realno. Open Tesla, open please. Tesla. Aj, skontaj kako se otvara. Ajde, ajde. Evo, gledaj. Ajde, open. Otvara se. Oh my god! Što smo se vozili tako kao, imamo sad cabrio, a? U, ovo je baš neko letnja atmosfera. Jeste, jako cool. Ne sve. Kako se jade su ubac? Daš mi gac, čekaj, neko pusti. Please, nemoj, pustila si, molim te, please. Dobro, pustila si, uff. Jo, jako mi je stresno da izađem iz ovog starog Beograda samo. Tamo ću ja da budem za 5 sati u oblacima. Da, oblaca leti. Ti da imaš ovakav auto, evo, da bi se fleksao ovom policajcu. Ja da imam, ja bi se fleksao. Ja sam kažem, turirala bi, ali ne možda turirala. Evo, zatvara se. Evo, zatvara se. Nice. Da moraš da biješ, znači te neko natera ono kao Dario, da li bi preizabrao da imaš ovu Teslu ili Citroenu. Baš da me nataš, ako staviš mi pištolj. Da, baš da moraš da biješ. Zastao bi na sekund, a rekao bi Tesla. Ne bi rekao Citroenu. A da baš moram. A baš moraš. Ako baš moram. Ej, aj sada da mi pravimo autopilot, to je natim. Aj, pa ti ćeš ovdje da se sudariš se. A to je cijela fora da ne voziš ovim gužvama. Pa je probaj, ja ću... E, stani. Ne kočim ja. Pa dobro, nemoj auto da vozi sam, jesi ti normalan. Nemoj to raditi, skucat ćeš se. Dario. Gledaj. Dario. Znaš da moja baba ne zna da ovo postoji, autopilot. I ti ako nju voziš, ako sve pustiš, puna će umreti. Neću umreti. U gazele, jesi ti normalan. Nemoj, Dario. Dario. Vidi, ubrzava. Dario, ubrzava. Stani. Koči! Bole me stomak. Što se boli stomak? Pa zato... Nije zato... Boris, voziš se u auto od 100.000. Ljudi, ja sam visoka 160, znači evo sedim. Ja ne mogu da dovatim kraj. Znači ja bukvalno mogu da ono, ležim. Može još... Evo je maksimum. Šta si ti dorčkola pasulj? Zato te boli stomak. Nisam ja! Jel te prošao stomak? Jel te prošao stomak? Prošao, nije me prošao stomak. Ej! Stani, nemoj! Oje! Stani, nemoj! Baš je magičan auto, dobar je. Ne! Gled, skreće u nas. Jesi ja rekla da tramvaj boli huvo? Vidi, udarit će nas. Ajde, brzo, pusti. Ne dam. Pusti, ajde. Evo, pustio te. Dario, brate. Ja ću biti, znači u ovom klipu ću biti šizofrena 100%. Prvi utisci su odlični, auto kida. To sam i znao, to je bilo za očekivati. Ali baš je dobro. Ovo je prvi put da onako baš vozimo sami Teslu. Kad god sam vozio se sa Samilom, jednom smo radili kao da se mijenjali na 24 sata auta, ja mislim. A se mijenje što bili jako uplašili, vozili smo samo po parkingu, nismo kao stvarno vozili. Tako da će ovo biti prvo pravo iskustvo. Brate, dobar je auto. Baš je dobar. Mislim da je kao mali, međutim, dosta su mi ispružene noge, stvari mi je i ono udoban. Mnogo mi se sviđa ovaj summer vibe. Wow. Iako je tih auto, volim tako naš... Da čuješ zvuk grada. Da se uživim. Jel ti voliš da se uživiš? Ne volim. Ne volim, Dario. Dario, ne volim. Gle, gužva je, pogledaj ono, dokle god može snimi kamera ima kola. Nemoj dati autopilotu da vozi. On nije navikao na Srbiju. Zašto imaš ako ove što voze sredinom? Znaš, on je navikao na fine Švajcarce, razumeš? Nije navikao na ove naše. Nije Tesla napravljena u Švajcarskoj. Pa znam, ali napravljena je za ljude koji su švajcarske. Odakle Elon Musk iz Južne Afrike? Iz Republike Srpske. Znam.
Znači da je neko bio na vestima priča da on iz Republike Srpske zbog tog nekog AI klipa. Elon Musković? Elon Musk je također jedan od tih, da, on je srpsko porijeklo i to je morao da prizna, pošto se dugo o tome priča. I am from Republic of Srpska. Živela Srbija. Kako ste rekli, Elon Musković, jeste tako rekli? Ne, ljudi, ono stvarno. Zadnje dva minuta nisam ja ništa vozio. Nisam očekivao da ću ovoliko voleti autopilot. Znaš koliko je dobro? Kako se posle raditi, posle ovdje normalno auto? To što sam tjela kažem za rent ovog auta. Da vi kad rentirate ovaj auto ne plaćate gorivo. Jer mi kad smo na Islandu rentirali auto, ti njega moraš vratiti s punim rezervoarom kao što si ga i uzeo. Yes, yes. Znači ti em platiš rent, em gorivo platiš. Dobar auto, velik auto. Vidjet ćete sad, poslije ćemo voziti druge ljude. Dobro. 120. Joj, ja se bojim. Bojim se nešto. Ne vozim ja. Pa znam, zato se bojim. Ja sad neko se ubacim. A? Nima ću usporiti. Ajoj. Ja ne radim ništa. Ne, udario. Baš je dobro, sve vidi. Usporio na 110, dobro je. Ovo je milina. Ma divno je. E sad idemo na naplatnu rampu, ajde. Šta tamo? Nemoj da provjeravaš, ti zakoči. Ne znam šta je naplatna rampa. To je tako čudno, čim pustiš gas? Koči, da je, nemoj, dosta, dobro je. Što vama pančiš, brate? Pa zato što ljudi iza nas to ne znaju da on koči. Ne ima nikog iza nas, ja gledam svoje vrijeme. Kako si ti profesionalni paničar, brate? Pa ja se bojem, brate, da vozim tuđi auto koji je skup, razumeš? Kako sam posle ovoga se vratim na Citroen? Mislim, ja posle ovoga idem u avion, tako da je još bolje. Sar ti neš niću Citroen pokvaranje. Skreće. Skreće, menja trake. Promenio traku. A ja glasam. Dan žmigavce. Ojo, povera, sam se povera. Dobra fora. Zamisli da ćeš neki na prvi dejt? I znaj viš, i on misli da ti imaš Teslu, a? Ne, nemoj davati ljudima takve ideje. Kupimo sad moju mamu. Rupa je bre. E da, ovdje ima puno rupa, to se zaboravio ti kažem, da. Možda moja Keva neće ni prepoznati nas, ne očekuje nas u Tesli, ja nju nisam rekla. Ja mi za nekonta. Nekonta, gledaj. Ajde, ulazi, upadaj! Šta je ovo? Pa Tesla. Otkazuj avion, nek nas dari od tebe. Kako on ščini ovo gore kroj to? Ono je svemirski brodi. Pa ja se ovako ni u avionu ne voza. A ćemo da provozamo babo, ja jedno čekam. A će babo da se provoza. Da li je bila neka Tesla u Lačarku? Bila je valjda, ima neko Tesla. U ovom dvorištu nije bila, ja mislim. U ovom dvorištu nije. Gledali se, gledali se. Zato što njima je čudno, ne čuje se auto, razumeš? I šta kažeš za auto? Ministarski! Limuzina! Ne čuje se uopšte! Pa da. Sad... Ja ovo nisam nikad radio. Treba da punimo. A možda viš snimak moje Kije kako se zalepila. Si vidio, je li toga da je fajn? Evo, možemo ovu utičnicu, a? A, možeš da ga otvoriš, ja mislim, tamo, iznutra. Evo da. Puni se, zeleno. To je to, s punjenjem pakujemo se, sve staje, a? Šta kažeš gocu na električni motor, kako izgleda? Nema. Di motor? Nema. To ti je gepek. A di su i baterije, di je? Ispod, na dnu. Ujo, da. Šta kažeš te baba za krov? Pa ja baš gledno, šta je? Jo! Ju, ne mogu tako brrrr. Ja ću se to. Ja ću veš kreniš. Neće više, neće. A gdje si teo da idem na njivu? Te kako njivu? Ne, ovo ovaj je nizak, nizak je ovaj za njivu. U centar se Ada nas vide. A da, to je za to. Reci dedi da klikne ono. Klikni dedi. Klikni to opet. Da se otvori krov. Bijelo to. Klikni to bijelo. Ovdje? To. To je sredinu. Uf, ne stavi prsta, samo si jedan. Gle sa gore, gle gore iza tebe. Gle gore, otvorili ste. Otvara, vidi. Pa to možeš pokisnuti kad pada kao... Juj, nemoj, molim! Sami vozi. Sa nogom daješ gas. Ništa. Evo, pogledajte, evo tu mi je noga. Da. Jesi spremna za Milano? Pa eto, tu bi torba. Ajmo. Fali jedna stvar u auto. Koja? Sve mi je savršeno, fali jedna stvar u auto. Nema se. A, što? Čekaj. Lijepo se provedite. Pune su mi ruke mesa i paradajza i moram da vlogujem naravno i ne mogu sad da odključavam auto, ne mogu da nađem ključeve. Te auto je zaključan. Da vidimo. Gledajte, daje su mi pune ruke, preko. Ja mislim da sam već danas letio u Italiju i mislim da je vrijeme da ja sletim. Ne imam ja da sletim, idem da digam košaru.
Dobar basket, nema šta dobar basket. Ali tek smo na pola. Čovječ, se naće sutra uveče. Sad ja imam moju teslicu na zajem, ali nisam je napunio. Pa nijem pojma, pala mi na pamet možda da odem pogledam neki film gdje stavim da se puni u ovome tržnom centru. Tako da vidim kako će to poći, da će se napuniti Tesla za jedan film. Čovječe, zaborio sam da imam Teslu u garaži. Kako volim ovaj auto, ja, brate, Tesla moja, ja. A pogledajte koliko još imam kilometara. 22 kilometara. To neće izdržati do Mitrovice nikako. Nisam nikad ni punio električni auto. Idem da gledam majmune. Planet of the Apes. Gledao sam prvi deo, idem da nisam gledao jedno 3-4 dela, ne znam koliko izašlo i sad ovaj zadnji ću da gledam. Dimo, šta će se desiti? Če ne držim noge uopšte na gasu. Kreće, stvarno kreće, brate. Gledajte, ne držim ništa noge. Ne držim ruke. Brate, ne mogu da se naviknem, ne mogu, brate. I namislio sam koliko distancu da drži da ne bude previše blizu jer se ja bojim. Gledaj, gledaj, usporao, usporao. Wow, gledaj, stavaj. Nice. Šta sada? A, ja priključim ovdje. Kabeli sam ispred, evo da otvorim. Ja, brate, da sam ja glup. Ajde, sad malo. Što neće? Izgleda mi je bio zaključan ovaj. Ovo zagasit ću na film, čoveče. Znači, pogledao sam film, ne znam. Čekaj, vidim koliko se napuni auto. Okej, jedini se punimo. 160 km. Slabo je to, treba mi više. Šta kaže, koliko mi još treba? Još 2,5 sata. Nije mi imaš neki film. Ima film, ali to je Inside Out, to ste da gledam s Gocom. Neću gledat, neću gledat. Gledamo film, šta jedan vam kažem u filmu? Pa, ne bih je preporučio baš. Ono, ja uvek cenim svaki film, jer napraviti film je nerealno teško, ali ne znam. Možda mi je falao to što nisam gledao zadnja 3 dela. Ne preporučujem. Ali ja uvek, meni je drago što sam odgledao, ja ne želim nikad. Pošto sutra njih uveče kupim, pogledat ću jedan film u sred dana i opet ću doći ovdje da se napunim jer... Samo je zvao majstor. Popravka Citroena, 500 eura. Aj, ja bret, kako je ovo moguće? Crkla neka pumpa, moraju se izvede gorivo da očiste rezervoar. Za mene pumpu, koja je bila 27.000. Dobro, sad je već gotovo. Ništa vrijeme da se hasle. Broke people should never laugh! Šta se smeješ? Uglavnom idem da napunim Tesla, pošto uskoro trebam da idem po njih na aerodrom. I jedva čekam da kažem svojoj ženi koji će biti troškovi. Baš me zanima njene reakcije, pošto nisam joj rekao. Kako volim te senzore, tako što mi govore u centimetar. Tako kad imam rikvrc, mi tačno govori koliko imam do zida. Ne znam šta će mi teže pasti, to što moram da vam 500 eura za Citroene ili što moram da ostavim moju Teslu. Mislim, nije moja. Ne znam, ovo će baš biti teško da se vratim na običan auto. Toliko mi se sviđa to naglo ubrzavanje. Ne znam kada ja želim da nešto divljam ili ne znam nije šta. Iako je zabavno tako da traumiram babe i mame. Najbolji deo toga je tako žuto svetlo. Hoćeš nešto brzaka da odradiš, razumeš da ne smetaš ostalima. To je stvari kao brz auto. Zvuči kao da nešto nije bezbedno, međutim, brz auto je dobar ako teš da izbjegneš neku budalu, razumeš, koje ne gleda ili. Znaš, mnogo kao, kako da kažem, reaktivniji auto, auto koje može brzo da reaguje i u stvari bezbedniji. Ne želim ja im 200, brate, i ne znam nije šta. Nego bukvalno po grada od 0 do 50 i tako te scene. Nisam ni razmišljao koliko u stvari, koliko je to korisno, koliko to dobro. Tako nešto da brzo odreaguješ, prebaciš traku ovo ono, da ne smetaš ostalim u saobraćaju. Iznenađujuće dobra stvar. Film mi počinje za 1 minut. Nije ovaj film, ne preporučujem. Juče bi dao nekih 5-10, ovaj dajem 4-10. Imao je puno cool scena, a sve kad se poveže neko bude plitko i neki moji klipovi na YouTube imaju dublju priču i ono, veću logiku od tog filma. Koliko se napunilo, trebalo bi da je 100%. What the hell, što nije 100%? Charging. Baš sam treba da napunim 100%. Ovo je uskoro sljedeći, tako da krećem na aerodrom. Tamo dok ja stignem. Evo ženo moja, vozimo se u miju našoj lepoj Tesli. I si spremna da čuješ koliko košta popravka za Citroena? Nisam. Nemoj, molim te. Ne želim. Šta pet? 500 evra. 500 evra? Kažem. Bolje da mi nisi rekao, samo si platio to. 500 evra. I kada će biti gotovo?
Kako to je? Ovo je sve, sve ovo zapisano u sudbini. Koliko sam prešao subscribera? 5000. Koliko ću vam platiti? Popravku, 500 euro. To je to. Sve je povezano. Ti nisi vozila Tesla uopšte? Ne želim. Skucat ću, ja neću. Pa imaš autopilot, ne moraš ni voziti. U sljedećoj epizodi gosti će da vozi Tesla. Mi svaki auto koji imamo ti voziš, ja ne vozim. Facts. Ja kako imam svoje auto, ja ću voziti svoje auto. Smiješ da strkaš? Ne smijem. O, super smo prošli. Samo još 4 stvari su poklone na auto. Samo još milijon stvari. I kuglice i... Kuglice, razumiješ trapi, kvačilo, i sad se istrošilo, istrošio se toč... Gume se istrošilo. Sve zbog trapa i... Evo sad smo uzeli auto i za nedelju dan ga vraćamo popravo. Uglavnom sad idemo da vratimo Tesla. Ja sam vozim Citrina. Aj, strkamo nakon nula. Aha, trkamo se, brate, ne može da krene. Da vidimo kako se autopilot snalazi u najgušćoj ulici u BG-u. Iako je Tesla starija, opet, brate, ljudi gledaju nju. Tesla je uvijek popularna auto kod nas, baš. Kao još malo u Evropu, ono, Nemačka, Austrija, često se vidje Tesla. Ovdje ne toliko. Upravo sam shvatio da nismo završili klip. Šta se dešava s našim Citroenom, gdje je Tesla? Sad teram Citroena kod majstora, nešto kvačilo, trap, sve osim motora u suštini. Ništa, teram ga na popravku, tam sad i registracija. Tesla odradi najskuplji video u ovoj godini do sada. A bili smo i u Kini i u Italiji.